Jesmo spremni, djeco? Da, spremni smo, djeco. Jesmo kapetane. I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. I danas se nalazimo na istom mjestu kao i pre koliko? Dva, tri mjeseca. I tu je sa mnom... Hello, Boris! Ćao. Vrlo dobro znate da sam trenutno u Icon Beauty Lounge salonu i da radimo šta? Radimo... Nadogradnju kosmetike. Tako je. Prošli put smo radili mikroringove i nosila sam tu nadogradnju, sigurno na mjesec i po dana sam nosila, čini mi se. Jesam? Pa tako, da, i dva skoro. Tako je, i jako sam bila zadovoljna i znate i sami. Bili ste tu i kad smo stavljali kosu i kad smo skidali kosu. A danas radimo nešto novo. Icon Beauty prvi u Srbiji je dobio Eurolock nadogradnju. Ne vidim, pokažem. Koji izgleda ovako. Dakle, ovo su neki novi nastavci. Mikro. Mikro i nisu kao ringovi od... Dosta su lakši od ringova. Ide jedan prsten na jedan, pramena idu dva. I mnogo manje drži. Da, drži bolje i dosta su manje vidljivi. I može se nazve kosa. Ali slična metoda u smislu postavke svega toga. Lako se skida kao i mikro ring. Samo dosta je lakši. Ide jedan prsten umjesto dva. I kosa se vežu rete bez problema. Tako da, danas to radimo. S obzirom da je ovo novo i da ovo ide, nema nikog kod nas u Srbiji, ja sam naravno jako srećna. Da, radila je jedna Luna u Mađarskoj, jedno vreme išla u Mađarskoj konstantno i onda smo preko nje došli nekako do ove metode i onda sam išao na obuku i onda smo došli generalno do nastavaka, do pribora sa kojim se radi i tako da nam je baš drago što smo prvi i stvarno ova metoda, znači ja ne znam, ubedljivo da sad po meni najbolje. Ja se jako radim, ne stavim... I da kažem, izvini, i dalje je keratin naravno top stvar, i dalje mikroring je okej stvar. Da, ali ovo je ipak nešto novo. Da nas ljudi ne razumiju pogrešno, ni ova metoda neće moći na svačiju kosu. Dobro. Znači, i dalje moramo da gledamo kome je šta bolje u smislu i keratina i mikroringa i Euroluka. Ali onaj ko je stavljao mikroring do sad, preporuka je Euroluka. Da, pređen Euroluka. Ja iskreno jedva čekam da stavim to na kosu jer sam čula da je... Prvo jer je novo, mislim, ja nikad do sad nisam imala, da kažemo, iskustva sa tim. Da. Evo ja, koji sam 15 godina u ovom poslu nisam imao iskustva. I stvarno nisam verovao da nešto toliko može biti minijaturno, nevidljivo, skoro pa nevidljivo. Naravno, opet, postoje nastavci koji se kače, ali vidjet ćete, kad stisnemo kleštima, stiskaju se dva pravca, ima posebna tehnika kako se radi. Pazit ćemo. I da, tako da je stvarno po tom pitanju. I baš se radujem da probam, jer opet, ringove sam imala, keratin sam imala, ovo nikad nisam imala. Pa evo, uporedit ćeš, pošto si imala mikro ring pre dva mjesta, sad ćeš da uporediš Euroluk. Da, tako da se jako, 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 jako radujem da stavim u kosu, ćemo morati malo da stanjem u moju, s obzirom da je... Na jedan pažno šišala. A morala sam da je ovo šešam. Tako da, ništa, drugari, uglavnom, vi ćete danas tu sa nama, idemo da radimo i da stavljamo kosu i nadam se da će vam se dopasti, s obzirom da sam jako uzbuđena i očekam da ponovno vidite sa dugom kosom. Vidimo se posle. Ćao! E, ljudi, evo nas, krenule smo, otprilike već negdje stavljamo drugi red, jel tako, otprilike? Tako je. Drugi red kosa stavljamo i već sam krenula polako da imam kosu na glavi i jako se radujem. Inače, imam da vam kažem jednu stvar. Kako je krenulo da mi stavlja ovu, da nas ne ispravljate, ne znamo da li se kaže Eurolock ili se kaže Euroluk. Euroluck. Pošto mi je jedna rekla da sam seljančura. Tako da, evo, gospođice, ako gledaš ovo, ja se stvarno izvinjavam. Da se kaže Eurolock ili Euroluk? Euroluck. Eurolock ili Euroluck? Euroluck. Euroluck. Mi smo Luk. Evo, izvinjavamo se Euroluck. Euroluck. Da vas ne ispravljate više. Euroluck. Evo, napisat ću velikim slovima preko glave svoje kako se izgovara. Sve o svemu. Da, evo nas na drugom redu kose. Sad baš pričam sa Bokim, kaže mi da mnogo manje boli glava, tipa prvo večer kad se spava sa ovim nego sa ringom. I mnogo je manje, u smislu, baš sam sad prošla rukom kroz kosu, pošto obično ringove osjetite pod rukom. Ovo se mnogo, mnogo manje osjeća. Mene ovo više podsjeća pod osjećajem kao na keratin. Manje ga osjeća, mnogo manje. Mnogo mi je manji ovaj delić. Ne znam šta ti misliš o tome. Hoćemo oko održavanja isto da im ispričamo... Pa isto je održavanje, u principu kao i kod mikroringa. Znači nema kose. Češljanje. Da. I sve da se pređe četvrtog prelaza. Pa ne, ljudi, molimo se. Šalim se, redovno češljanje preko spojeva, dobro sušenje i to je to. Apsolutno što se tiče održavanja, ova tehnika je zakon. Pa kao ringovi? Da. Viš kao da sam hirurg, ja još ovo moram dobro da...
A moraš koliko jako... mali da jako... Ovaj... Jako su mali, znači uopšte, jako ih, uopšte ih ne osjetite pod rukom. Mnogo, mnogo manje nego ringovi i to mi se mnogo više dopada. Ovo je aluminijum što je jako bitno. Manje je, lakši je, mnogo je lakše. Nemate osjećaj kao da vam vuče kosu uopšte. Tako da meni se za sad jako, jako, jako dopada. Čekaj, ako budem uspala Bokiju da ukradem malo kose, da vam pokažem. Hehe, vraćamo kosu. Ništa, idemo da radimo, pa ćemo da vam stavimo kad budemo negde na pola. Ili ako sad imaš nešto pametno, vam kažem. Pošto je Boris trenutno u svom svetu i ja vodim dijalog sama sa sobom. Vidim se posle. Prijatno i doviđenje. Počnem već da se osjećam kao ja. Ovaj, i jako sam srećena zbog toga, ali ja kako je stavim ovako napred, da Boris i uzmem kosu. Uglavnom, čekajte da pokažem, ovo izgleda ovako. Dakle, vidi se razlika između ringova, znači manji je, ali je duži nego ring. I mnogo je manje težak na kosi. Ali ovako izgleda, jako lepo izgleda. I mislim da ovo kad se bude vezivalo, neće se vidjeti. Da, da. Mislim, sad ne mogu ni da vidim jer ima da se radi još. Smo na trećine prilike. Pa tako, da. Kada ćemo, možemo i rep da mi pokažemo. Ali jedno čekam, mnogo se radujem. I mislim, gledaj ovo. Jedna strana kosa, druga strana bez kosa. Realno ja sam više s kosom. Evo, baš pišite u komentarima. E ljudi, evo nas od prilike na... Jesmo na pola, Boki? Pa malo više od pola, brzo da ustalo. Znači još malo smo gotovi, već izgledam kao ja, ali vidjet ćete se jako brzo. Jedno čekam da mi tek posle instalasa kosa izgleda kako treba. Ja sam se među vremenu našminkala i sam se ličim na državu Kosovu. Šalim se, ali da, tako da, sve o svemu. I ljudi, zvanično, moja kosa ponovo tu. Dakle, vratili smo kosu kao što ste vidjeli. Uglavnom, uvićemo je posle, ali ovako bi je izgledala za sada. Malo smo je skratili pri krajevima. Ukupno imam 152 pramena, tako? Znači, to je 152 grama kose, pošto je ovdje jedan pramen, jedan gram kose. I sve u svemu divna je, prelepa je i ponovo sam se vratila stara ja. A sada ću vam prepustiti kameru Borisu da vam kaže, e da nisam pokazala, ajde drži mi samo ovako da vidite nešto. Se vidi? Ne. Da. Konačno mogu da vezujem kosu, s obzirom da s ringovima to nisam baš mogla. Da se ovo ništa ne vidi, jer ovo je jako malo. Sad će Boki da vam pokaže ispred za kako vam izgleda to kako zapravo izgleda ovo sve. I evo je ružina kosica lepa. Evo vidite kako to izgleda na kraju. Sad ćemo malo da je uvijemo. Kao što je ona već rekla, stvarno su ovi nastavci za Eurolook vrhunski. Nisu toliko primetni kao mikro ring, dosta su lagani. Sad imali smo problem kod uklapanja, jer se ruža pometnica moja ošišala na faž pre nepunih mjesec dana. I onda smo malo krajeve tanjili da bi se uklopila u nadogradnju. Tako da evo, nema tog prelaza. Da, sad je sve ok, ali u principu je uvek lakše kad je kosa malo duža nego iz paža, ali evo, uspeli smo. Jel sam uspela? Da. Evo, vidjeli se na kameri. Evo kako to izgleda. U principu je dosta minijaturno, dosta je manje od mikro ringa. Sada da, imaju kod mene oni ring, imate vidjeli se ringa. Evo, vidi se ovdje lepo. Znači, razlika je samo što kod ringa idu dva prste na jedan pramen, a ovdje ide jedan. I ovo je toliko malo da kad se stavi kosa, jedva se i uvuče unutra, tako da vam sigurno neće ispati. Da. To ne bih podneo, i na samu pomisao ludim. Ljudi, vidite mi ovo moje čudo na glavi. Udaraju mi na tebe, oh no no no, brane mi te svi, oh brane mi te. Mislim da sam ja, kad se pusti ova muzika, onda sam najneposlušnija mušta. Da, proti glavom, tamo vam. Ja pevam na dogradnji, brane mi te svi, oh brane. Idem da se smirim dok ovo ne bude gotovo, udavit će me. Meni nije dovoljno, ne dodiruj meni slučajno. Gledajte mi kosu, ljudi. Boki, ovaj put prevazišao sam sebe, ja moram da kažem. Brutalno mi je uradio kosu, brutalno. Dakle,
Brutalno je. Boki je ovaj put prevazišao sam sebe, ja moram da kažem. I moram da kažem da sam i ovog puta ponovo prezadovoljna Icon Beauty Lounge salonom. Stvarno su za nadogradnju, ja ne znam da li postoji i bolji jači salon. Tako da sve u svemu, ne znam, oduševljena sam kosom, kvalitetom kose. Pritom ovo je kosa koju sam ja imala pre par mjeseci, ništa je ne fali, stvarno je fantastična. A ovaj ovdje čovjek koji je pobegao od mene, glavom bez obzira i ne može više da me gleda, jer me gleda već mnogo sati, ovaj će poluditi, ali ga ja obožavam i najjačije. Majke. Boki? Da. Smo napravili ludilo? Teško. Ludilo. Ozbiljno ludilo. Ja ne kažem. Sada kreni na nju, kreni na nju, ona voli da se skuže. Pada, dobro. Jeste, ludilo. Materini. Ludilo. Ludilo.